ja i dalje ne kapiram ovaj moment vezivanja. Kako ne? Pa jesi gledala Rocky 1? Kad ti ne valja zadnja ruka, mora da se veže leva i da radiš samo jednu ruku. A to što se ti natrnuto, to je da izgubiš kilažu. Ajde sad. Ne može tako bahato. Tehnika, ne samo udarac. Čekaj, ne može... Hoće da ti kaže da budeš smirana i skoncentrisana. Šta se ti mešaš? Pomeri se. Ajde. Ma ne valja, gde gledaš, šta, gledaj, fokusiraj se tačno na protivnika, skrivaj se, dobro, nemaš sad zato što si vezan, ali opa, noga prati ruku i fokus na mesto gde ćeš da udariš. Ma ne neću tako, tata, spor si. Ko je spor? Ti si spor, turbo si spor. Ja sam spor. Ti si spor, da. Pa ja sad izađem u ring, mogu pobedi koga hoćeš, bre. Blamiraš me, bukvalno me blamiraš, kako pusti mi da radim. Ti izašao si kao Ko je spor? Šta radiš, ali molim te. Nema vremena, matur si, imaš 86 godina, izgledaš kao da imaš 280. Dobro. Šta ti je, Veljo, jesi dobro? Šta ti je? Jesi dobro? Da. Ha?